Ali mogu ja nešto reći? Mislim da je prvo pošao na instrument koji se zove klarinet, koji je sam svirao. Ali smo mi njega pripoznali kao velikog talenta i za klavir. I on samo jednu godinu svira klavir, a već svira turski marš. Ajmo da dajem veliki aplauz. Ja vas se